pedagogom, vaspitači, drugari, dobrodošli. Okupili smo se večeras ovdje u čast našeg doma i njegovog 106. rođendana. Mnogo je onih koji su svoju ličnost formirali u domu. U njemu je svako od njih ostavio pregršt sebe i poneo izbrisile u uspomenu. Donji svetog naših nestašnika, tajni, ali i uspjeha, koji će nam biti pouzdan vodič kroz budućnost. Sa njima delimo dobro i zlo, radost i tugu, sreću i bol. I bivamo sve jači i jači. Dragi dome, da nam još dugo postojiš i budiš simbol mladosti, drugarstva, odrastanja, sazrevanja. Nestašnika, tolerancije, ljubavi i poverenja. Da izmetriš još mnogo generacija koje će s osmehom evocijerati uspomene na tebe i s ponosom izgovarati tvoje ime. Srećan ti 106. rođendan! Za ovu priliku pripremili smo kulturno-zabavni program koji će, nadamo se, izmeniti osmehe na vašim licima i toplinu oko srca. Za vas će nastupati Nađa Dimčić sa pesmom Strunama u pomoć Svetlane Mijatović, Igor Antić, Miroljub Spasić, Nikola Stošić, Miloš Spasić, Stefana Stojmenović i Nataša Stojković u pozorišnom komadu Crni gruja. Muzička sekcija sa Ecom pesmom Ajde Ano u izvođenju Emilije Mitrović, Jana Arsić, Nikoline Dimitrijević, Aleksandra Tasić, Luke i Igora Antića i Miroljuba Spasića i klasičnom numerom Preludijum 12 u izvođenju Jovana Stojkovića. Iznenađeni večeri su najhrabriji maskirani domci čiju će kreativnost ocenjivati stručni žiri u sastavu pedagog Aleksandra Dinić, vaspitač Marina Stojmenović-Stanojković i vaspitač Dušan Antić. A sada pozovemo aplauzom našu direktorku Manu Đorđević da nam se obrati u ime mojih drugara i mene. Hvala vam što se trudite da nam obezbedite dobre uslove za život, učenje i zabavu u našem domu. Izvolite! Dobroveče svima još jednom, draga deco, poštovani studenti, dragi kolege. Meni je zadovoljstvo što mogu sa vama da proslavim još jedan veliki jubilej za nas. Iako je prošla godina bila posebna, 105 godina postojanja, za mene je svaka godina u domu, a nadam se i za vas posebna. Svaka godina je jedan mali jubilej. Zato želim da večeras, kada ste svi tu, jer sutra idete svojim kućama, većina vas, zato smo odlučili da večeras zajedno ovdje obeležimo ovaj divan dan za nas, za naš dom, za našu kuću. Zadovoljstvo mi je što još jedno mogu da stanem ovdje ispred vas. 5 godina sam u domu, 5 godina slavimo zajedno na čelu sa mnom, sa svima vama koji ste u domu, naše rođendane, i svaki je još jedno, moram da kažem, poseban. A večeras je atmosfera onako pravo porodična. Večeras slavimo u našem domu, samo mi, znači naši stanari, vi i naši zaposleni. Ja sam htjela, iako nemamo ove godine svečanu akademiju, da ovaj trenutak obeležimo ovako zajedno, da se setimo šta smo sve radili prethodnih godina, jer je ovaj dom sa izuzetnom dugom tradicijom, jedan od najstarijih domova u Srbiji. Dom koji će postojati, ja se nadam, još mnogo dugo, gde će se smenjivati generacije učenika i studenta, da će uvek biti pun, kao što je sada i više od toga, trudimo se da stvorimo što bolje uslove i da trajemo dugo. Nadam se da su uslovi u domu bolji nego što su bili. Trudimo se svi zajedno, i saradnici, i ja, vaspitači, pre svega koji neposredno rade sa vama, da vam stvorimo uslove da se osjećate što prijatnije, da vam budu približno isti kao one koje imate kod svoje kuće. Ja verujem da to neće izostati i u narednom periodu, kogod bude bio na čelu ove ustanove, naravno direktori se smenjuju, zaposleni,
ali deca su ta koja unose život u ovaj dom, učenici i studenti. Ja ne bih mnogo dužila zato što ste vi pripremili zajedno sa vašim vaspitačima program i jedno čekam da vidim. Želim samo da svima vama, da svima nama koji smo ovde koji radimo, čestitam 106. rođendan, da budete nasmejani, srećni, zdravi, da slavimo svi zajedno i buduće rođendane i da budete uspešni i dobri u svemu onome što radite. Srećan rođendan svima, srećan rođendan našem domu, našoj ustanovi i da dugo, dugo traje i postoji. Hvala vam. Sada uživajte u onome što smo vam pripremili. Jednim gromkim aplauzom pozdravite sve naše učesnike. Tako si govorim. Pa da.
pitaš da li želim? Zašto? Ma ne. Želim samo onaj stih. Naš stih. Dalje još onak naš. Gorko vino i poljubci. Tvoja hita, moju ljubci. Žalim što je u tebi ostao sav košmar našeg vremena. Mnogo gola. Ponekad se da razparuša od nama. Žalim što se više i ne sjećam jesi li ti govorio. Stalno kasniš, mala moja. Ti kasniš jer žuriš, na početku svome nećeš stići, a ko će te tešiti kad stigne kraj? Čeka prvi sneg ove zime. To moje u tebi zalutalo ime, hej, barabo moja, čuješ li? Kunem se vremenom, evo vremenom ti se... Neću voleti imena. Sad mi moraš. Sad mi moraš zaista. Ja... ne žurim. Na kraju ovog puta prebiram prekriš. Požutelo lišće, sećanje davno. Ostalo mi samo lepo. Lepo. Otrovno. Ovoj kući ja ima da budem nerezan kad ja hoću! Pa što gada, šta se desilo? Zine, ti kažem šta se desilo. Aaaa, opet neke loše gada. Ko će meni gada, pa jobiš? Stigla mi dojava jutro sad preko reke. Ja, potom da dojava. A znači, nisu tako loše mjesto. Dobre, jer si ti glup, jer si glup! Jer sam rekao da su loše vesti, onda su loše vesti! I zatvorite usta će pod srcem obratnog smrada. Evan, ja bi nimi da su budim i peštan na ivici glavi. Ova zima i Bogu hvala satrela skroz, a stoka počela da crkava.
E, pa nije valja žao mi, grob, grobot preko reke. Nije gnjido srbijanska, nego mi je žao mene. I ove kabadahije su čule za dobre vesti od preko reke. I znaš šta su radili? Šta ga su? Cigli cenu mita i korupcije. Pum, majkuju. Au, nije valjda. Jeste bole, valjda je. Tako sad da radimo, gaz. Šta će da radimo? Će da pocrkamo. Sad moram da im plaćam 123% ako hoću da teram prasiće na drugu stranu. Palja! Palja! Da bi to koje kude? Pare, pa sam vam gaza, vežba. Pa šta bre, vežba, šocali ti? Gde mi ide? Šta? Ja, imam lepo pisani. Lepo pisani? Šta ti je ovo? Lepo pisani. Ti i već baš lepo pisanije. Tako je. Krenuo sam do vaše grodje, crnog djića na časove. Crnog djića? Lika čuo. Auu, gada. To je jedan novo pametan čovjek. Umesto jedne, što odima glavu i svi idu kod njena časa. Čak i gada Đok. I tetak Đorđ ide na časove. Da, da. I svi već ba te lepo pisanije. Da, negdje Srbi više bud slepi glavči. E, blago meni ako će Srbi sada progledaju. Samo nam još to falilo. Još ćemo koje kude, umjesto prasića i svinja, izvoziti u Evropu pamet i znanje. Jeste. Na čast je vas pričamo o tom. Da su u Evropi mnogo više izvodi prodavati znanja od Srbi. E, moj bolec, ostaćeš ti glup ceo život. Ti ne bi mogao da izvoziš pamet i znanje, da vam te bi malo, ne jednu, nego 81 glavu i pol. A na moju sreću, ti imaš samo tu. U stvari nemaš. Dobar dan, gazda Gruja! Ne mogu da verim. Ne mogu lepo da verim. Da li je moguće da si ponovo došla ovde, Gruja jedna? Jel se sećaš šta sam ja tebi rekao da ću da ti uradim, ako te še dan put vidim ovde? Sećam! I? Šta i, gazda? Pa jesi li ti zaboravio ko sam ja? Ti si jedna dosadna, debela žrekta koja ide po celu i priča gluposti! Ma ko je mutan? Sotano! Slušaj, druzija, i nemam ništa protiv kad odlaziš van ove kuće. Ali kad dođeš ovde, da buniš meni najbliže saradnike, bez obzira koliko sto ljudi. Ja preduzimam hitne korake da to sprečim. Jel ti jasno? Stani malo, stani! Zato si takav! Stani se predao brzo na mene! Ko je rekao tecu da sam prodavao njegov sinje po veći ceni? Ne znam! Ne znaš! Ne znam, platio mi! Čiš, sinje, pa Gazur je jedna glupa! Dobro, veštice, matora, pružit ću ti još jednu šansu, ali pati! Ako zabrneš još jedan, lišu ću da to derem, to solim i strpam u kazan s pasuljem, samo da mi malo povuče na mesu. Je ti jasno? Jasno, jasno mi. O, koga ti to imaš u gostima, dragi moj gost? O, ljubim ruke, teta. Jelige, jel ti ona gnjida prenela da sam te onomad koje kude tražio? Čeda, mulac, što nije rekao? Biće van je po pet ujutru, popodni na večer, jel jasno? Razumim. Razumim. Sipi rakiju. Ova moja prisovija. Nešto po. Što po? Najponiznije ljubim ruke knjezu nad
ne znam. Beži, bre! O, gazdeđo, gde vas boli? Ovde. Desno. Gazda Đokove napet, nego šta? Druzila, jesi ponela onaj tvoj pribor za vraćanje? Jesam, pasomar, suba. Ajde, deder, da vidimo šta nam kažu te tvoje vraćanje. Nego kako kažu naši stari. Ma šta ti ima da slušaš kako kažu naši stari? Marš napolje, marš! Kako kažu naši stari, bolje znati mnogo često, nego ne znati ništa. Nikad, ponikad, koje kude. Da bome! Da bome, da bome! Samo nemoj da mi pričaš nešto što će biti za 200 godina. Inače, drop će da pršti i daću ga odmah baba Višnji da ga pročita. Ali tečno! I ja nemoj knezu nad knezovima, paso nad suba sam. Pa to je gadoja matora, baba Musljus, to samo lade, lade. Ajde, ajde, ti pa reki. Mnogo dobre ve. Mnogo. Ima jedna, neka loša. Ima loša vest! Ma mislim, nije tako loša, nego ne znam kako da kazem, malo gnjesljava. Ajde, deder, pričaj, ali nemoj da mi laparnaš šake, opet biti za 10 godina. Inače, drop ti je da prsti po ovom mom domu gostoprimljivom. O, najveći, među najveći, tebi ja će biti slobodna, uskovo, usta će kuka i motika. Lepo, lepo, sviđa mi se kako nadolazi. Ma nego, koja je loša vest? Koja je loša vest? Vidim, neki te sejtan grava. I to gadno! Tu oca im šugala! Tu oca im šugala! A šta će biti s mojim prasićima? S prasićima! Ma, nema da brineš! Ne, ne. A, usta te kuka i motika! Ovde mesta mi se neće biti tu! Samo na kolcu i konu! Kolcu, kolcu. Znači, prasić će biti na slobodno? Da, bome! Nema potrebe da ih diskusira! Ma, nema! Dobro, ovaj put ću da ti poverim. Ali ako si me nešto zezula, ima lepo da te ošurim, pa da te oderem, pa da te tek tad zakoljem, i da te turim već pasulj, tek zamiriše na meso. Jel' jasno? Ma jasno, jasno! Mislim, to je rekli ga za gruja! Šta pričaš, bre? Šta je rekao gruja? Ništa, teš da klaže, tebe mi! Ja ništa! Pa mislim to, za to i da, pa suštice. Kakve gruja veze ima s ovim? Detak, ja ništa, lažem. Ma nema, mi je da kako da kažem. On te da povede! Kuka i motika će da pođu za njim. Pa laže, detak, tebe mi! Kaži, prevesti se, Bog! Laže! Mora njih doj jedna srbijaska! Laže! Kako ću da te odrobiti? O Boga mi krsta, petak! Laže! Kaži, prevesti se! Laže! Laže! O Boga mi krsta! Ne marš napolje! Marš! Kako sam ih pretla, a? Je li me bro bole?
Gde ti je gazda? Emigirao gazda. Emigirao? Emigirao iz postola! Ti ćeš da dižeš kuka i matiču, kuka i motička će pođe za tobom, a? Ti ćeš, grada, ni do jedna. More, sad će da vršimo potrebu! A? Jao, bole! Nemo gazda, nemoj! Nije on to namjero tako mislo, nemo gazda! Nisam! Bole! Da nemaš neko sekirče! Ja sam svoje zaboravio! Imam gazda, imam! Daj! Majmune! Čuti me! Bole! Jao! A nemo gazda, da mi već vrga! Jao! Hvala mi, za dve nedelje mrsna. Gazda, hvala mu za dve nedelje. Maželija. Slava kaži! Mrslava, mrsna. Dobro, ajde. Ovaj put ću da ti oprosim. Ne ide da punim na bolu. Ne ide. Je zvuk od te pantelije. Ali ako se još jedno ponovi. Teško temiš. Ne, gazda, ne, nikako. Nego koje kude, dođe on nude. On nude kude? On nude! Gde sam ti rekao da dođeš pre pola dana. Dobro, dolazim, dobro. Idem na pojednu Milaninu kafanu. A ti! Skupi sve svoje, a ti! Tebi njima ne zapalim kad se vratim! Jel ti jasno? Da mi krediš vodicu, slava mi za dve nedelje. Ne bi mogo, gola groša, možu na turi ako može. U žurbi sam, u žurbi. Ajde, Pope, ajde, pa stopi to, dva minuta. Ne bih ti ja mogo, sinko, ja ti nisam specijalizuo to svećenje vodice. Moje su ti specijalnost sahara. A što, svako ima svoju specijalnost? Ja sad moram krenut. Ajde, ajde, Pope, ajde, Pope, Pope, ajde. Alak se uvali. E, Pope, kadionica, uzmi, uzmi. Sveća. Ajde, Pope, da popijemo po jednu, pa da krenemo. A ja ti ne pijem nikako. A, nemoš, Pope, da kad ima vodicu, ne popijemo po jednu. Uzmi, uzmi. Ma pijem ti ja pijem, nego sinoć sam prečero, bilo nešto malo ovako, onako, mislim. Ajde, ajde, Pope, pa da počnemo. Voda, voda, vatra, i snijeg, kiša i vjetar, pomaže vodom u ovome, u onome, i u kućanima svima, pesma, i oj, alak se uvali, njema. Nikola! Nije Pope Nikola! Pantelija! Pantelija za dve nedelje! A što me prekidaš? A kada ja ne znam da je Pantelija? Znači sveti Pantelija i neka vam prođe lepo ovaj vaš danak! Nije danak Pope! Slava! I opet me prekidaš! Ba znam! Slava, slava! Slava pa šta? Ja ne mogu ovako radit! Dosta mi je i dandara i mandara i osvećena ti je dosta. A Pope, a ono što smo se dogovorili, jel možemo na turi ako može? Ja šta? Evo Pope, jedno parče slanine. Vidi takva slanina. Nemo to. Ajde Pope, uzmi. Nemoj, ja postim. Kako Pope, pa sad nije postim.
Ne, ali ja postim! Ne, mi, popovi iz odeljenja popova za opela, mi mnogo češće postimo. Znaš? A ja da, ima neke logike. A ludi bope, udi, pa pojedi ne mope, ne mope. Thank you.
dobro veče i svima koji su se potrudili, ako sada poželam vas i mare. Aplauz za naše maske. Uživajte! Pripalo je pod rednim brojem 4. Bravo! Bravo!
Thank you.